I veliki pozdrav svima, dobrodošli još jedan novi video. Danas gledamo vaše setupove. Dakle, pre par dana sam napisao na postu na YouTube-u da pošaljete vaše setupove na moj Discord kanal. Ko ne zna, imate u opisu i bit će prvi komentar na ovom videu. I kako možete da ubacite vaš setup, znači sliku vašeg setupa. Kad uđete na moj kanal imate ovde setup slike, znači hashtag setup slike. Tu kliknete i tu pošaljete vaš setup i on se nađe u sledećem klipu. Dakle, zašto pravim ovaj klip? Ovaj klip pravim da bi ocenjivao vaše setupove, jer je to jako interesantno, ali generalno želim da prikupim još više ljudi, jer nema puno setupova i ovaj klip će biti kraći, ali možda se neko motiviše ovim i pošalje setup. Let's go! Dakle, prvi setup nam stiže od Amaro Gaming. Evo ko je taj lik, on je prvi poslao setup. Dakle, njegov setup, što imamo na njegovom setupu? On igra na laptopu i ima hladnjak ispod, što je logično za svakog ko igra igrice preko laptopa. Ima mikrofon koji stoji na tastaturi i ovako, dobro, tu je već onako malo zeznuto. Ima miš i ne znam kakva je ovo podloga, baš mi deluje da je podloga onako lagana. Ima neke sveće koje mi se sviđaju, ove sveće jako lepo svetle, plave su. I ima GTA, ne znam sad da li je original, ali ima GTA sa strane i moj Discord kanal na ekranu. Sve u svemu, dobro, koliko vidim nema ni gamerski sto, već igram na nekoj komodi, ali donekle imam razumevanje zato što smo svi odrasli, mislim dobro nismo svi, neko je imao i malo bolji setupove i to, ali većinom ja i moje društvo smo odrasli u ovakvom nekom stilu i imali smo ovakve setupove, tako da big respect, sve najbolje. Idemo dalje. A da stavimo ocenu, idemo od 1 do 10, ovo ću da stavim neku 6. Ne mogu sada da dam baš dobru ocenu, ne želim da bude mnogo grub, ali znam kakva je situacija, tako da 6. Idemo dalje. Sljedeći setup nam dolazi od Luka 1802. Luka kaže ovako. Prvo što sam zapazio ovde je Logitech volan koji imam ja, evo ga ovde. Svi moji drugari imaju generalno taj volan. Evo ovako, ima 100 koji mi se mnogo sviđa, brutalan je zato što ima onako jednu stranicu i onda ide skroz ovamo do kraja. Drži ga ovo, ima ispod da se izvuče, što je isto bonus, i beo je još jedan bonus. Dakle, ima, ja mislim da ono Nintendo, nisam neki profesionalac, vidim neki iPhone, ali to su neke nebitne stvari, ajde da pričaju u setupu. Ima i Shark podlogu, koja je ogromna, ja imam isto podlogu sa RGB-om i on ima RGB, ne, ovo nije RGB, možda i jeste RGB, ne znam, neću da grešim, ali mislim da jeste RGB, samo što ima dosta veću podlogu, ima Razer miš koji je onako, nije baš jeftin, tako da jedan respekt. Mehanička tastatura, ne znam koja, ali mi deluje da je neki jači brend u pitanju. PlayStationov joystick, bruka. Monitor ne znam koji je, ali ok, i laptop sa strane, znači chill, veliki 100, stvarno ono respekt na max. Ima zvučnike iza i ima slušalice koje, ja mislim su Logitech slušalice u pitanju, da. Naravno ima Logitech volan, to je jedan ogroman plus. Cable management ti je kao kod mene, znači kod mene je haos, to nema niko. Sve razbacano i ćeraj. Tako da sve u svemu ovde ne bi menio ništa. Ocena iskreno 9 od 10. Ovaj setup je prelep. Sad mi možda zalazimo u neke detalje, gde ti drugi monitor da se sklopi, ne. Ovo je sasvim super, tako da odlično. Kad sam pričao o Amarovom setupu nisam rekao šta bi on mogao da ubaci, a ja bi ti preporučio iskreno da uzmeš 100. Znači, najjeftinije kako možeš da prođeš za 100 je da kupiš u Ikei one nožice za 800 dinara, 4 komada i da kupiš neku dasku da ti neko napravi i imat ćeš to za 3500 ili 4000 dinara ili ti 40 eura, koji je ogroman i super, tako da milina. I onako klinje, nema ništa. Tako da to je neki savjet kad ti budu babi deda dali pare. Idemo dalje. Sljedeći setup dolazi od Daniel Zornjan 1. Čelezi fotografija. Evo ga moj setup, uskoro dolazi novi komp i kućište. Super, big respect. Imamo dan i noć ovog setupa. Odmah šta vidim je brutalan 100. Znači, 100 mi se sviđa, ali opet, ja se negde držim, sad sam prešao iz tog nekog stila u samo nogare,
daska, kraj priče, jer ima više mesta, lufta da se ti obrćeš ispod njega, ali ovo sasvim razumijem, ima fioke, što mnogo znači, pogotovo za neke, ja imam milion i jedne, imam 5 daljinska, imam 100 kabla, nemam gde da stavim, tako da to je jedan huge respekt i nisam updateovao Windows, I know. Ovako, šta još ima? Ima tastaturu, deluje mi kao moja, pošto vidim da ima određene boje, samo što ima numpad, ja nemam numpad, tako da ima dobru tastaturu, podlogu bi možda kupio novu na njegovom mestu, da bude ona veća, da ne mora da se muči više, jer ovo je, znam koja je muka s ovim podlogama. Što se tiče miša, ne znam koji miš ima, ali deluje cool, a možda imamo isti, možda imam taj, a ne, nemam, ne znam koji miš. Monitor pretpostavljam da je negde između 19 inča, možda grešim, ali mi deluje tako, ili možda čak i 24 inča, solidan, normalan monitor, znači ništa nešto specijalno da se tu sad daju neke pare. Ima slušalice i ima ono da stavi, ne, ovo je zapravo kamera, ovo već ne znam šta je ovde, ili je ovo kamera, ne bi znao. Ima LED lampici za stola, što je brutalno, i cable management je odrađen ceo. Svaka čast, huge respect, nigde kabel ne vidim, stvarno svaka čast. I ima neko kućište, normalno, obično, daljinske za lampice, još jedno kućište, ne, ili ovo surround za zvučnike, pošto vidim da ima ovde zvučnik, ovde i ovde. Ima zvučnike, tako da je možda to. Stolica, ima i stolicu, normalnu kompjutersku, ne bi dirao ništa, možda ti fale ručke samo, da kupiš neku sa ručkama, da ti bude onako malo ladovinka, i to je generalno to. Ovaj setup je brutalan, evo da vidimo noću. Wow, kako izgleda brutalno. Imao sam sličan sto ovakav, to mi je bio prvi sto. Brutalan setup, stvarno svaka čast. Idemo dalje, evo tu sam pisao, bla bla bla. I dolazimo do setupa mog prijatelja Koje, Wolfishers, ko ne zna, igrali smo Assetto Corsu i poslednji klip GTA smo izbacili sa njim. Ja mislim da on ima jedan od najbrutalnijih setupova, on užasno mnogo ulaže u setup, u komponente, u sve živo, samo na 100 je bio dao 200 i nešto evra. Dakle, ovo je njegov setup. Vidimo 3 monitora, to je prvo što zapada u oči. Vidimo NZXT kućište koje je brutalno belo, prelepo. Vidimo ogroman sto koji ima onako pregradu gore, dobro bi mir, ima pregradu gde stoje monitori i ispod toga ima mesta da stavlja neke stvari. Ima Logitech koji mu stoji na stolu, jer ima mesta, može mu si, ne smeta mu na monitoru. Ima te zebanci, ovde mu je vape, on vape-uje, to je nešto za vape, i ovo ispod, ja mislim da su tu ukusi za vape, valjda. Tako nešto, ima menjač za Logitech, Big Plus, ima staru tastaturu, ne znam zašto je koristi, možda je čak i bežična, mislim da, mehanička je. Ima ovu novu, ko zna koliko je dao pare za ovo, ali ne znam koja je. Imamo miš, isto neki brutalan, skoro je kupio, isto je dao neke fine pare. I ima stalak odvratni koji imam ja, to je najgori stalak koji možda kupiš, ali je zato i najjeftiniji, tako da zanemarit ćemo taj deo. I ima mikrofon koji je moj san da imam, tako da jednom trenutka ću da se upgradeujem na taj mikrofon. Ne znam tačno ime, ali koriste ga svi u podcastovima i to brutalan je. I ima slušalice koji mi je san također da imam, a to su slušalice koji ima KSI, one sa onim s Alcantarom, to je sad možda nije to baš Alcantara, ali mislim da je oko uveta, nema gume, nema ništa, milina, i one su dosta skupe, one su oko 200 nešto eura, one su baš skupe. Stolicu, ovo je njegova trenutna stolica Killa B, znači ovo je isto moja neka izvedba Killa B, ali on je dao malo više i ima bolju stolicu. Vidimo pedale, kanta, dobro sad kanta jebi ga, i sad ti gledaj svaki detalj Delgado. I ovaj setup je meni brutalan, ovo da imam ja bi bio najsrećniji čovjek, majke, samo što eto. Idemo ka tome, polako. Ima LED lampice iza i znam njegov cable management, baš smo pričali o tom i pokazivo mi je. On nema kabel ni jedan, ima milijardu kablova, ali je to sve odrađeno iza posebno, jer ovo je custom sto. On je ovaj sto posebno išao kod čoveka da sklope za gaming, za sve to da možda se stavi. Sto je odrađen brutalno, nema ni jednog kabla. Svaka čast, idemo dalje. Sledeći setup dolazi od prijatelja dobrog Juana, to je jako dobar lik, snimamo ko je brži, snimamo svi svašta.
jako dobar prijatelj. Ovo je njegov setup, gledao sam, to je znam kakva je njegova soba i ovaj setup je toliko perfektno skockan da je to strašno. Jer on ima ovaj zid ovde levo i ima taman mesta za sve. Znači, to je tako dobro napravljeno da je to strašno i tako mu ide soba cela. Dakle, šta vidimo ovde? Vidimo električnu gitaru, pojačalo, svaka čast, to ja volim da respektujem te stvari. Baš lepo što imaš. Ima stari PlayStation joystick, laptop, monitor koji je kupio skoro, to se sećam kad je kupio, tu smo pričali šta da kupi. Taj monitor je ultra wide curved monitor, brutalno jer on živi u Švajcarskoj i on je tamo platio dosta manje nego što košta kod nas. Ne znam kojom logikom, ali tako je prošlo. Ima tastaturu koja ne znam šta je, ima Logitech koji sam ga jedva naterao da ga uzme. Uzeo je Logitech i nadam se da ćemo igrati neke malo bolje igrice uskoro, ali kako nas služi vreme, dosta radi on. Ja imam i ovako neke privatne obaveze pa i ne stižem baš. Ima običnu podlogu, Juan mora kupiš podlogu bro, don't mess with me bro. LED lampice nema, to će isto morati da kupi jer to je part of the clan. Ko nema lampice nije dobrodošao, šalim se. Ima neki najobičniji miš, zato igra mnogo loše igrice. Juan, upgradeuj miš, don't shit. Ima vape, ima ukus za vape i neke, ja mislim su ovo slušalice, nisam siguran. Opet joystick na koji igra FIFA i to. I kompjuter. Iskreno, meni se njegova soba jako sviđa, jako je lepo i prosto napravljena, lep parket i sve ono, ali to nije setup, ali samo kažem. Ovo se mnogo sklapa uz njegovu sobu. Idemo dalje. Nisam mogao da nateram inače kuma da pošalje setup, tako da... Bez kume u sljedeći video pošalji. Idemo dalje. Posljednji na listi je Alex D. Jeste, posljednji. Alex D. Ovo je njegov setup, najobičniji setup, ima moju staru stolicu, koju ja iskreno sam pljuvao i onda sam kasnije shvatio koliko je ona meni bila praktična, naspram ovog turbo dizela iza. Što se tiče stola, imao sam ovakav sto i hejtujem ga mnogo. Hejtujem ovo što skreće ovde. Imao sam isti, mnogo mi je ovo pravilo problem, ne znam kako je kod tebe, ali ja sam imao užasan problem s tim, tako da, menjaj ovo, brate. Imaš dosta prostora da napraviš mnogo bolje celom dužinom i da imaš više mesta, veruj mi, bit će ti mnogo lakše. Šta vidimo? Imam ovde neki miš i tastaturu sa leve strane koji nisu funkcionalni, ovo isto neko kućište, pretpostavljam da je drugi kompjuter u pitanju. Imamo monitor koji izgleda super jer ima ovivice kao ja i to mi se mnogo sviđa. Ima običnu tastaturu, sviđa mi se, membranska rekao bi, i ima običan miš, to jest nije baš običan. Ja mislim da je ovo neka marka, ali ja sam previše tupav za te tehnologije i to. Tako da pretpostavljam da je miš jako dobar i šta bi zamenio, stavio bi neku podlogu veću jer vidim da imaš prostora, rođo, širi ga bre brate. Kupi čaršav, familija mi prostori. Šalim se. I imamo slušalicu ovde okačene na nešto, ovo je misteriozno. I imamo kućište koje svetli unutra, ali ne znam ovako generalno šta je. Sve u svemu jako clean, mnogo mi se sviđa. Hvala Aleksa, to jest ne samo Aleksa, hvala svima. Sad ćemo se zahvalimo svima, idemo redom. Hvala Amaro Gaming, hvala Luki što je poslao takođe, Daniel Zornjan, Wolf, what's up, Juan, hvala brate, i Alex D, hvala. Sad je fora da ja pokažem vama moj setup, ali ja sliku nemam neku skoriju, imam na Instagram, sam izbacio, zapratite me na Instagram obavezno, a vi šaljite vaše setupe na ovaj kanal da bi bili u klipu. Hvala svima što ste bili tu, ostavite like, sub i share i vidimo se u sledećem videu. Ćao!